Žiriju zaista neće biti lako danas, ali neće, ni publici nije teško da pozdravi sve naše učesnike. Mora sve to da odobri, a to veoma uspešno i rade. A evo, za koji minut će uživati i pozdravit će i kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove. Oni nam dolaze iz kulturno-umetničkog društva koje je osnovano 1972. godine. Već 50 godina neguju rad i sa decom, omladinom, ali i odraslima, i to na najlepši tradicionalan način. Tako i evo kažu za sebe da broje više od 250 aktivnih članova, što je stvarno veliki, veliki uspeh, a organizatori su Međunarodnog dečijeg festivala Vidovdanski susreti, u sklopu kog organizuju Vidovdansko prelo, a u pitanju je koncert pevačkih ansambala. A danas ćemo ih videti kroz običaje, pesme i igre iz Gornje Resave, Kupite se druge na sedeljku, autor koreografije Dajana Kostić. Takođe će obraditi i narodne melodije Kruševačka petola, zatim Stara Vlajnica i Jelena i pesma Koj mi ga nema na sedenću. Muzički aranžman je Miodrag Dmitrašinović. Vidjet ćemo i igre iz Bele Palanke, Oganj gori na planina, autor koreografije Milica Tošić. Umetnički rukovodilac ansambla je Milica Tošić, a rukovodilac orkestra Miodrag Dmitrašinović.